Evo malo smeha za sam kraj emisije za Beograd. Pa dobro, ne smejemo se odmah. Ja neću vam odmah predstaviti ko je moj posljednji gost za danas, ali svakako govorimo o društvenim mrežama. I nekako kada god se priča o društvenim mrežama, uvek se gleda taj neki negativan aspekt, pa svi kažu društvene mreže loše utiču na mlade, ali niko ne pominje onaj dobar aspekt, a to je koliko nas društvene mreže nekada nasmeju, koliko nas edukuju, koliko probude u nama i koliko neke dobre i lepe emocije. Sada možemo da se smemo. Meni se pridružio Radmir Lale Kostić, on je moj kolega, voditelj KIS FM radija. Dobar dan i dobrodošao. Hvala ti prvo na ovoj divnoj najavi, ali čekaj, ono kao voditelj, novinar i sve ostalo. Pa, u svakom slučaju, mnogo je titula, ali to kao voditelj može. Može voditelj, sviđa ti se. Ali voditelj, sad pričam o društvenim mrežama, pa ja pređoh na voditelja. Ja, to je ljudima nejasno. To je ljudima nejasno. Hajde da objasnimo. Ajde, ja da pričam o sebi. Znaš kao, usta moja, hvalite me. Šalim se. Ja sam neko ko je, eto, relativno skoro počeo da koristi Instagram, društvenu mrežu. Nickname mi je Saint-Tropez. Pored mog, definitivno ukoliko koristite društvenu mrežu Instagram, sigurno ste naleteli ukoliko tražite zabavu, odnosno postere koje će vas nasmejati, tražite i videli ste sigurno profil viteza koje Bokija Trajkovića, Gospodara Pršljenova i Kajmak Delije. I to smo nas petorica otprilike. Ko je najpopularniji? Najpopularniji, definitivno najviše pratilaca vitez koja, Gospodar, Boki, Kajmak pa ja. Ima gradacija, ima gradacija, da. Dobro, svaka čast, dobro, nema... Ali u svakom slučaju, ono što je meni interesantno, evo ja vas sve pratim na Instagramu i koristim... Srce malo i mi tebe, da. Da, ima i mene. Ali u svakom slučaju, tu ste da nasmejete ljude, da... Bukvalno. Kad se vraćaju iz posla, umorni, ne znam, ja ih vidim onako u prevozu, pa sede, listaju, pa se nasmeju, znaš. Jeste. Hajde malo da popričamo o tome kako zapravo društvene mreže... Pazi, lepo si rekla, društvene mreže mogu da utiču na javnost i na formiranje tog nekog javnog mnjenja, mišljenja na dva načina. Kuku, kako sam lepo kazao. Da, ti si iza kamere, inače, pa ti je sad malo... Da, ne, neobično mi je da budem na ovoj poziciji, no da se vratim na društvene mreže. Znači, imaš taj aspekt gde, recimo, Twitter zajednica može nešto da uradi, može da se digne neki bunt. Otprilike su tu, otprilike to drugačije. Možeš i zatvor da odeš ako previše pričaš, da. Možeš, naravno, recimo. Ali, čekaj, dobro me zaustavi. Ali što se Instagrama tiče, tu smo da nasmejemo ljude, pre svega nekim kvalitetnim forama. I sad kako nastaju fore, pretpostavljam da priča ide u tom smeru, dakle... Mora se uvek pratiti šta je to negde aktuelno. Ma koliko se mi trudili kao da govorimo o sebi, da mi nismo ljudi koji su u fazonu da, znaš kao, mi smo puni razumevanja, mi smo tolerantni, mi smo u stvari društvo, ne samo Srbija, već čitav naš EU region, dijaspora, mi robujemo predrasudama i najbolje prolaze te fore koje su, uslovno rečeno fore, koje se tiču predrasuda, mišljenja, ne znam, o Crnogorcima, Bošnjacima, Lala Sosa i te šeme, znaš. Ili recimo Đani, on je trenutno najpopularniji, sad smišljamo da pokrenemo neku novu foru, da se malo nameračimo na jednu zvezdu, ali o tome ćemo malo kasnije. Dobro, Đani mora da vam plati za ovu reklamu, zaista. Definitivno. Sa Radišom ćemo to već na prvom vašaru regulisati, tako da ono. Evo, ja molim moj kolegi iz režije, mi smo odabrali nekoliko, sad nećete se ljutiti čije smo postove. Tamo po sve to naše. Da, oni će nam pustiti, pa ćemo malo da i prokomentarišemo. To imaš li ti svoj omiljeni post? Svoj omiljeni koji te uvek nasmeje, kad god vidiš. To su ono malo lascivniji, znaš. Aha, ajde ovo. Lik iz Kablovski kaže, dolazim sutra između 9 i 18 časa, budite kod kuće. Pa legendo, mogu li ja? Ovo brzo ide, ne možeš se vratiti. Možeš malo slow, da, dobro. Drugi, ovo je Gospodar Pršljenova, on ima definitivno mnogo jake tvi. To je Kajmak Delija, odem na sajem poljoprivrede, neko dete vuče majku za rukav, mama, što su tetovirali ovo tele i smeje mi se u facu. Da se našališ i na svoj račun, jer ko ne zna da se šali na svoj račun, taj definitivno za društvo i nije. U kafani se uvek zanesem kao dete na ringišpil. Eto, to su ti neki tweetovi, to su te neke, znaš, Instagram, odnosno Twitter pogotovo, fore su preteča onih fora koje se pojavljuju
koje se pojavljuju na Facebooku kasnije, znaš, ono kao tetka iz Smederevske Palanke mi znaš, ako pošalje kao joj, Lale, vidi ovo, znaš, kako, uf, tetka, kada je to bilo na Twitteru. Nedelja je, ja moram da se stidim zbog izlaska sinoć. Ne mora da se stidi, ne sjajno. Mora, da. Ovo, to su negde životne priče predstavljene jeste. Na neki onako duhovit način, i, ali često nije samo humor. Ovo je tvoje. Evo jo, jeste, bojim se, Mišo, i dole, pošto se zbog Kajrona ne vidi, da, u koju boju, da, u koju boju, da, definitivno. Da, ovo opet... Još ti na ruci piše čija si, za one koji ne vide, muž Goran, jel tako? Tako je, muž Goran. Čirilicom, da se zna, da. Da. Imam dečka, da, pa to su te neke, znaš, ono, kao sve što je popularno sad, pogotovo muvanje preko društvenih mreža, dopisivanje, udaranje takozvanih sinova, i ono, da li mi je pročitala poruku, da li je videla, znaš, ili tome slično. Na šalteru, izvolite, evo da platim ove račune, kako plaćate, teška srca, da. Teška srca se plaćaju račune. E, pa što me, recimo, taj pas možemo da izdvojimo kao, kao društveno nešto, što... Da se malo iskreće pažnja, vi, eto, nasmejete ljude, svi smo se nasmejali, ali ste rekli jednu zaista istinu. Definitivno. Pa da, kao da, Tamara, rekli smo da, istinu nešto. Da, šta sad hoćeš ti kao? Ne, pa, ali, pazi, na taj način, eto, može da se pokrene svest. Može da se pokrene svest i može u nekim situacijama da se odreaguje. Da se odreaguje pozitivno u smislu, znaš, ono kao, ja prozivaju nas tamo, ajde malo da se uljudimo, znaš. Ne mora baš onaj Saint-Tropez da čeka toliko dugo za plaćanje računa za struju. Bože, dužan sam malo, ali nema veze. Jesi dužan? Ćuti, ko nije danas dužan čovjek. Dobro, znamo da nisi impostan. Ne, ja sam u Lazarevcu. Jao, pa emisija se zove Za Beograd, a ja ti dolazim iz Lazarevca, gradska opština. Da, kako Beograd. Je u Lazarevcu? Kako živite? Lazarevac znači samo da slovi za jednu od najbogatijih opština na teritoriji čitave Srbije. Radi se, gradi se, a... Pa ne sjetimo to što živiš u Lazarevcu. Pa nisam, znaš šta, da se... imao sam ja ponude, i to ozbiljnije ponude za predstavničke medije, ali super je meni u Lazarevcu, znaš. Tako da, što se Lazarevca tiče, evo mogu baš, pošto ste preko puta sajma, mogu da kažem da će, eto, na primjer, Gradska biblioteka Dimitrije Tucović Lazarevac sutra prvi put, recimo, se predstaviti na 61. sajmu knjiga sa 10 svojih izdanja. Jel da? O, pa lepo. Eto, doneo sam ti neke informacije da imaš čisto ovo kao sa Beogradske opštine, a i ti moraš biti moj gost i bit ću ti domaćin pa ako budete pravili neku reportažu o Lazarevcu. Dobro, dogovorili smo se. Nemoj da mi privodiš razgovor u kraju. Ne, tamo imam posla. Ne, sad ću ja da pevam. Ne, režija kad je playback? Ja se izvinjam, režija... Nema playbacka u ovoj emisiji, ali svakako ima dobre... Improvizacije, pa ćeš pevati na playback, nije problem. Nije bela ciganka, ali nešto drugo. Bože, kad bi ti znala koliko sam ja tremu imao, znaš, on kao, samo da stignem na vreme. Inače sam veoma odgovoran, kažu da je trema odlika odgovornih ljudi. I koliko sam odgovoran, ja sam na zimsko računanje vremena pomerio časovnik. Jo da. Šalim se, ostao prošle godine, ne znam da radi. Dobro, u svakom slučaju, ljudima nije dosadno sa tobom u tom okruženju i tako dalje. Pa, zavisi, znaš, zavisi, ima dana. Jel uvek očekuju tebe da ih nasmeješ, razonodiš, daš neku... Stvarno sam u posljednje vreme počeo da biram ljude, znaš, da biram ljude, jer prosto moraš, dođeš u tu fazu života, znaš, ono kao, bolje mi je da sedim kod kuće sam, ne znam, odradit ću svoj neki popodnevni ritual, ne znam, uzet ću dete, evo malo sam preklanjen zato što mi je dete pokupilo sve moguće virusa iz vrtića. Bolje mi je da budem ili da imam neku rutinu koja možda nekome, ono kao, nekoga ubija, ali meni će prijati zato što, eto, kao poštedeo sam sebe, uslovno rečeno, smaranja, znaš, ono kao prevrtanje očima, ja Bože, šta mi je trebalo da odem na kafu sa tobom, znaš. Sad Tamara razmišlja, što li sam ga zvala u emisiju, Bože go. Sad sam te zvala. Nikada više. I zapamti ovaj dan. Ne. Znaš šta, meni je palo na pamet, pošto sam se probudio, inače, prehlađen, rekao, znam si sad zovem Tamaru i kažem, ne, nema šanse da dođem. I onda kao kontam Sveta Petka, koga će ona da naći za emisiju danas, razumeš? Ima da me proklinje do familiju, do sedmog kolena unazad u negativnom kontekstu, da mi pominje. Znači, bolje da dođe mi bolest. Još jedno ovako pitanje, a vezano je za tvoj posao. Ustaješ rano, radiš jutarnji program. Ja sam što tamo, apropo toga imam tweet, pošto sam revoltiran. Inače, ne volim prvu smenu, volim dugo da spavam. Ali eto, takav je život u poslednje vreme. Imao sam mnogo opušteniji život 2 godine unazad, recimo dok se nije pojavilo dete, ali sad. I prva smena je fazom, znaš, ono kao ustajem da budimo one komšijske petlove, da oni bude narod, razumeš?
To je to što se mog buđenja tiče. Šta je sa poslom? Šta si tela pitaš? Pa ništa, radiš jutarnji program, eto, za sve one koji ne znaju, znači na Kiss FM radio mogu da čuju tvoj glas. Jer ljudi sad malo povezuju, znaš, pa eto sad te vide ovde, pa vide tamo tebe tvoje slike, pa onda čuju glas i to tako dobija jednu... Kompletnu priču, kompletnu. Kompletnu priču i budeš razotkriven. Potpuno. Ja, znaš ono kao, da, baš mi na Instagramu mi piše šta te briga, kako se zovem. Znaš ono kao, ja, pa da mi predstavi kao centru, evo, otkriveno je sve. Da, sve je otkriveno. Lale smo rekli, ili tako? Lale, jesu. Tako. Dobro, Lale... Što se posle tiče, pa dobar. Znaš onako, malo smori, ali bože moj, kad ga radiš 15 godina, nekako se ja vam naći. 15 godina si na radiju. Ne na radiju, na televiziji. I na televiziji, dobro. Ali kažu da ljudi koji jednom probaju radiju više se nikada ne vrate na televiziju. To je istina. Pazi, prvo je počelo sa radijom, pa uporedo radio i televizija, pa televizija, pa se vratio na radio zato što, znaš kako, ne moraš da se šminkaš, možeš go da vodiš emisiju u realu. Jesi li vodio nekada tako go ovoj emisiji? Na Kiss FM-u nisam. Šalim se, gledam urednik. Jesam. Nisam. Šalim se. Mnogo je opuštenije, mnogo je manje, znaš li sama, cimanja takozvanog. Pritom, radi se informativa isto kao i na televiziji, lokalne su priče u pitanju, ali znaš kad si na lokalnom, na svom si terenu, pa znaš tačno šta ćeš u vestima. Isto tako, kada je program u pitanju, sve držeš pod ono što se kaže u malom prstu, tako da znaš sve i kako. Da. Hajde da još jednom nabrojimo sve vas i da... I da kažemo, da, ukoliko tražite razonodu, ali... Pazi, ja sam isto tako... Kvalitetno razonodu. Kvalitetno, ali zaista. Doduše, ima malo i onih nekih lascivnih, to smo već pomenuli. Ja volim te lascivne, ali nisam se volim. A znaš šta mene nervira? Evo sad ću ti kažem šta mi... Znaš, on kao okačiš neki poster, neku kao doskočicu gde si malo lascivan, pa skreneš pažnju na nešto, opet, i onda te kao ishituju, isprozivaju, ne znam, kao mnogo psujete ili šta već, a šta sad kao... Ja smatram da je sastavni deo srpskog folklora psovka i da je to što više jedan filter. Pa evo sad poslušat ćeš noviju muziku, dao Bog, u svakoj trećoj pesmi ima poneka psovka. Nije to baš nešto što je kvalitetno, ali bože moj, eto. Dakle, ukoliko tražite zaista kvalitetnu zabavu i ako želite da se nasmete, idemo ovako. Gospodar Pršljenova, Vitez Koja, Boki Trajković, Kajmak Delija, aj ti kaži moje ime, bez veze. Saint-Tropez. Saint-Tropez, da. Na i ono što isto je važno da napomenemo da vi niste svi iz istih krajeva, ali tako? Ne. Potpuno ste se našli... Ne, našli smo se na Twitteru, ali to je bilo sasvim slučajno. Znači, sasvim smo se slučajno... Treba da... Nego kažu, nema spota, toliko smo bili interesanti. Nema spota, odlično, idemo. Ja ću da vam pevam, dakle, Tam mora smisliti šta ćeš. Koja ti je srcu draga, Nismo, slučajno smo se našli na Twitteru i eto, nastavili smo priču prvo preko Vibera, posle toga Instagram i onda tako je sve počelo, znači tako je sve počelo i eto to. Koliko vremena provodiš dnevno? Slušaj, ja kad sam jučer razmišljao ono kao šta bi ti mogla da me pitaš u emisiji, ispast će kao neki paćenik koji nema svoj život, koji konstantno visi na Instagramu. Pazi, u suštini mi treba po 2 do 3 minuta da ja izdvojim vremena da bih okačio neku foru, neki poster, neki tweet na Instagram. Što više, posle toga ja mogu da se posvetim, prvenstveno se posvetim poslu, da se razumemo. Dobro. A nakon toga porodica i sve ostalo. Dobro, eto, ja se nadam da smo na neki način uspeli da razonodimo ljude i da im ulepšamo ovo popodne kao što im vi ulepšavate, bar meni ulepšavate svaki dan. I eto, pozdrav za celu ekipu, naravno. Na Instagramu, da. Ti si iz Lazarevca, tebe smo doveli, ove druge ćemo nekom drugom. Polako. Kad budemo imali emisiju. Može neka, možemo da se dogovorimo kad dođe ovaj, sad čekaj, sa Miholjskim smo se letom pozdravili. Pa ćemo malo da čekamo proleće i onda kad grune proleće, Ada nam je tu, Milina. Može, neka emisija, dogovoreno. Hvala na izvojeno vremenu, zaista. Nema na čemu, šta pevam, kaži. Ne pevam ništa, ja pevam emisiju, pevat ćemo kasnije. Možemo zajedno, imam i one fore kao u fazonu. Poštovani gledalci, Tamara je morala da dobije prebačaj da BBC od sada ja vodim njenu emisiju. Prijatno. Da.